Aleks Nikolić otrčala je kod drveta mudrosti gde ju je sačekalo iznenađenje. Naime, Nikolićeva je ugledala poklon i odmah pustila suzu. Poklon je bio od njenog dečka Dejana Dragovića povodom 8 meseci njihove veze koje su započeli tokom zadruge PET u koje je Dragović pobedio, a on je nju takođe sa suzama u očima sve vreme posmatrao. Jao vidi sovica, rekla je Aleks. Počela da čita poruke čestitke zbog kojih se je nasmijala pa je nastavila da otvara poklone dalje. Nakon nekoliko poklona pored ogromne torte i mafina sa slikama, Aleks je ugledala jastuk sa njihovom slikom, čemu se po svemu sudeći najviše obradovala. Volim ja tebe najviše na svetu, rekla je Aleks i smeškala se. Dušica je potom otkrila da Dejan ulazi u rajski vrt. Kako volim ovakve iznenađenja, rekla je voditeljka.